sada evo smo. Dakle, sada pored mene Branko Radaković. Dao, druže, kako je? Dobar dan. Kako u Baču? Odlično, odlično. Također nema kiše. Nema. Juče je bilo kiše jako puno, ali danas nema, sunčano je. Kad si kretao, ja? Kad sam kretao, Boga mi... Kako je Bača da ovdje ima? Pa ima nekih, Boga mi, 3 sata autobusu. 3 sata? I, što? Pa, koliko je bre, 400 km? Da? Malo su sporije autobusi. Malo, ne puno, da, starinski. Ali bit će valjda to u budućnosti malo... Malo će da se popraviti put, pa ćemo brže da stižemo do Bača. I bržu emisiju. Ajmo samo ovako da te ja sad predstavim. Čovjek ovdje prisutan, multimedijalni umjetnik. A sad ćeš ti da nam malo pozvati. Što to znači multimedijalni? Znači, ja sam te ovdje pozvao direktno i konkretno zbog toga što prvo mi se dopalo to što radiš, to je da si čovjek nastavnik koji uči decu da crtaju, znači predeš likovnu u osnovnoj školi u Baču, ali to je samo deo tog tvog zanimanja koji je za mene strašno važan, kad neko našu decu uči nekim plemenitim stvarima, pa naravno treba da mu treba dati prostora. Nisu samo oni izvikane zvezde, ovakve i onakve, nije za ovo mjesto rezervisano samo za njih. Tako je. Nego eto, da promovišemo malo i prave vrijednosti. Druga stvar, ide taj festival kratkog metra u Beogradu. Da, nije kratkog metra, to je festival dugometražnog metra. Dugometražnog metra, dokumentarnog, veoma bitno. A, dugometražni dokumentarni. Dugometražni dokumentarni, sedmi po redu Beldox. I moj film će se prikazati, treći po redu dugometražni dokumentarac koji sam napravio. Ponosan sam na to što uspijem da ovolike godine stvaram filmove, uz to da predajem u školi, bavim se također muzikom, poezijom, pisanjem recenzija muzičkih. Jel da? Da, da, ali nije sve tako nešto bude zapostavljeno od svega toga. Od cijela te priče. Da, ne može sve da se postigne, ali uspijem tako da kanališem, jer nemam srca da izostavim nešto, jer je zaista tako. svaki vid umjetnosti mi znači i važan mi je. Sve su to tvoje djece, jel? Da, sve su to moje djece. Evo malo, kafice, Grand Cafe je u pitanju, puno. Dakle, mi smo hvala dobili... Puno. Pa znate kao ono, ja rekoh nekoliko puta ponavljam u toku ove emisije i boću, Boga mi, probijat ćemo muši time. Dakle, pazite, strašno važno s kim se družite i bitno da se te neke vrhunske stvari privlače. Ali, mislim, dobri ljudi se privlače. Ponekad se tu nešto dogodi i drugačije, ali, Bože moj, to je sve život. Je tako? Ovo ovdje sada, Boga mi, ja uživam u tvom društvu, u dobroj kafi, ja Grand Cafe. Ja također u vašem društvu uživam. Je tako? Veoma, veoma. Jesi gledao u tvojim krajima tamo Baču, ove naše jesam, televizije? Jesam, preko YouTube-a. Je da? Da, da. Što? Pa slabo gledam TV, više ovako pratim... A to ti mentre, lično? Da, lično, da, da, da. A dobro, ajde, kako se kaže, Bačanin? Bačanin. A Bačanke? Pa ne, moj pa... šta se smeješ? Ne, Srpkinje, to su Srpkinje. Ali, a samo Srpkinje? Srpkinje? Pa zašto sve, Srpkinje? Pa sve, ima valjda neka Mađarica nešto. Pa ima, da, da, ali to je ipak prostor Srbije, tako ima, da ne? Ih ja okarakterišem kao Srpke. E, dobro, ti tako sve njih stavljaš u taj... Da, a one kako hoće. Kako hoće? Ja im ne branim da se one deklarišu kako hoće. Pa hoće? Pa hoće. Šta hoće u stvari? Hoće kako ko? Kako koja? Ko? Pa koja vajda? Pa te devojčice, devojčice od 30-ta godina. Kao ja, što sam dečak. Kao ja dečak od 32. Ja sam zaboravio ste i nastavnik. Deco, nemojte, ovo... Ne, ovo se briše sve, ovo nije, ovo što smo pričali, ovo nije... Pa ja sam pričao, ti si dobar, ti si dobar, ja sam ne valjao. Ali ja sam se upecao, ovdje sad... Ali... Nisi jedini. Nisi. Nisam. Dobro, ajmo ovako sada. Gledamo kako je vreme u Beogradu i okolini. Čuli smo kako je vreme u Baču. Moramo da vidimo kako je vreme do kraja dana. Prosto me zanima hoće li ovo sunarce potraje ili će opet nešto kao da kažu biće sunčano sve do četvrtka, pa onda malo kiše, pa onda ne bude tako, nego bude sve kiša do četvrtka, onda u četvrtku kažu sad čekajte ponedeljak. Vremenska prognoza. Sponzor vremenske prognoze saobraćeno preduzeće Lasta. Oblaci koji su uslovljavali padavine razilaze se pa će do kraja dana u svim krajevima naše zemlje nebo biti vedro. U Beogradu sunčano i toplije, duvaće umeren do jak severozapadni vetar. Najviša temperatura u glavnom gradu 17 stepeni.
Na severu Srbije sunčano i topli, u ostalim predelima oblačno i hladno sa kišom, na višim planinama sa snegom. Posle podne uveče prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće umeren do jak severozapadni veter, uveče u slabljenju. Najniža temperatura od 6 do 12 stepeni, a najviša dnevna od 10 stepeni na jugu do 18 stepeni na severu zemlje. Zadržavanje promenljivog vremena može izazvati tegobe kod većine hronično obolelih osoba. Biometeorološke prilike će jedino na severu i zapadu zemlje biti povoljne. Meteoropatske reakcije u vidu glavobolje i nervoze su moguće kod osetljivih osoba, pretežno u južnim delovima zemlje. Narednih dana sunčano, temperature u sredu i do 25 stepeni, samo se u četvrtak ponegde očekuju kratkotrajni pljuskovi. Lepo sam rekao, sad će da mi kažem u četvrtak kratko... Violeta, Violeta, naša gospodjica Violeta Pašović, izbaci tu kišu u četvrtak, molim te, ne želim da više slušam, je dosta bilo kiše, tako? Ja mislim da je bilo dosta i juče se ispadala za naredna dva meseca. Je tako? Neko nam je, ne neko, pardon, gospodin Dragomir Dragojlović, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, Miodrag Milenković, ništa strašno, ništa strašno. Dragomir je zvani Miodraže da? Milenkoviću za ja dobijem takvu informaciju, ali sve jedno, da? Nije, ništa opasno. Važno je da ste dobili lasta na vezi. Važno je da smo dobili last. Naravno. Šta kaže last? Pa danas je u lasti je stanje uobičajeno i bez ikakvih nagoveštaja da bi moglo doći do nekih poremećaja u odvijanju saobraćaja. Znači sve protiče normalno i u skladu sa važećim redom vožnje. Kako u gradskom, prigradskom, tako i u međugradskom i međunarodnom saobraćaju nije bilo otkazanih podlazaka, kvarova i kašnjenja, a u linijskom saobraćaju danas je uključeno ukupno 584 voznih jedinica i današnji plan je da obavimo u toku dana 6243 polaska. Nisu planirani bis polasci, tako da će se saobraćaj odvijati isključivo u okviru važećeg reda vožnje. U toku je prodaja markice za područje Srema i Banata, kao i pravce ka Novom Sadu, Kanjiži, Somboru i Subotici. U međunarodnom saobraćaju vozila nam odlaze i dolaze na vreme. Sledi nam da ispratimo u 17 sati Beč, u 20 sati iz Stare Pazove za Pulu, koja se obraća preko rijeke i Rovinja, zatim u 20:30 Split i u 21 sat Ljubljanu. I naravno korisnici naših usluga mogu dobiti informacije o cenama karata i polascima naših autobusa tokom svih 24 sata na telefon 33 48 35, kao i telefon 0800 334 334. Poziv sa fiksne telefonije za ovaj broj je besplatan. To je bilo sve iz saobraćajnog preduzeća Lasta. Hvala. Hvala vama. Sljedeća put naravno vozačima, sljedeća put putnicima i čuli smo 3 sata od Bača do Beograda, a možda ćemo to da skratimo ukoliko malo poprave taj put. Ma iako nabavim ja kola. A na što ne nabaviš? Jedan pa auto? Slabo, ja sam se previše dao na to umetnost. Koliko je Bača? I zaboravio ja sam i na kola i na biciklu. Ali nisi zaboravio na Karađorđevo? Da, to sam zaboravio malo pre da kažem, da je veoma blizu Bača Karađorđevo, to je... Jelišnica tamo, ta Karađorđeva. Da. Devojački sam. Ne, Karađorđeva pesma, to je fenomenalno. Uf, ne znam šta mi danas. Te oće, neće, te Karađorđeva šnica. Sa tim se ne trebaš, ali ti je Karađorđevo veoma važan brend. I u bivšoj Jugoslaviji, pa i do dan danas je ostao. Boga mi, što da ne, treba imati tako mjesto. Bio sam baš za 1. maj. Tamo, jel? Da, i bilo je jako lepo. I bila je ta neka trka konja. Jeste tamo pravi taj prvomajski uredni? Da, baš za 1. maj sam bio. I roštilj sve onako po protoku. Da, po protoku. E, ajmo sad da se vratim o tvojem umetničkom radu. Mi smo spremili nekoliko ovih tih inserata iz tvojih filmova, ali ono što meni dosta zanimljivo jeste tvoja priča o kasetama, odnosno o toj nekoj tehnologiji koja je umrla. Da. Laka je kakva god zemlja. Laka je zemlja. Pa ne znam ja gde je to više, ali... A i teška je zemlja. Ti žališ sa tim? Pa ne želim za VHS kasetama. Ali si napravio film o tome? Napravio sam film zato što sam bio vezan i moje detinjstvo je vezano za VHS trake, jer smo teško dolazili do filmova. Skupi su bili i ti te članarine u videoklubovima. I onda si ti odlučio da to ove koveče za vijek i vijeko, da se neka napravi priča o tome. Pa da, pošto moj videorekorder je prilično bio zastareo, 20 godina je imao, pokvario se i ja sam jednog dana rešio da ga uništim i rekao, hajde samo da ne bude uništen, nego da se to i zabeleži, i to je izmontirano
I napravio se film od toga, kratki, eksperimentalni, i doživio je uspehe. Kakve? Nominovanje u Sao Paulo, na jednom festivalu filmskom, da, zove se Ardeco de Cinema, u kategoriji Art on Video, to je bilo 2012. Dobro. Tad je bio nominovan u toj kategoriji. Inače, film je završen 2010. i bio je po raznim drugim festivalima, bio je u Edinburgu. Znači, ima svoju tu neku umetničku podlogu, znači, dobru, prošao svet, videli ga ljudi. Da, videli su ljudi u njemu veoma bitno delo, što i mene iznenadilo, jer nisam očekivao međunarodni uspeh. E, ajmo sad da pogledamo jedno minut, dva, da vidimo kako ne možemo 7-8 minuta traje. Da pogledamo sada minut, dva toga, pa ćemo da nastavimo pričamo o tome, jel? Može. Da vidim ove čekiće odradio svoje. To je ono što si pričao, da teo si da to sve... Da, i videokasete, pošto su i one postale besmislene. Sve je sve svašta postale, evo i CD-ovi su postali besmislene. Jeste, pa danas hoće sve da se obesmisle, nažalost. Jel da? I krajnje je vreme da se vratimo... Što si jako suru bio u ovom filmu? Čemu ovaj čekić bez? Polu pa sve živo. Da. Ti nije bilo zabolilo srce kad si to radio? Nije, zato što su tad kasete već bile zaista đubre. Jesu, ali... Ali sačuvao sam. To je samo jedna kaseta. Ovo ostalo sam sačuvao u jednom... U nekoj vreći sam sačuvao. I dan danas čuvam, ali... Jedan dana to je deci koje predeš likovno da... Da im pokažem. Kažem, evo, ovo je vaš nastavnik nekad gledao. Mučio se, a vi sad to domladujete za 5 minuta. Da, fleškica, caka, caka, gotovo. Neko će sada... Ne, neko, pazite sad mene, neko... Tamo je zdrava sredina da živiš, da? Jeste, daleko zdravija nego veće sredine, mada... Mada svega, ravno je pa ima tu neki psihološki problem, ali da čujemo mi na gospođu Nadu Macuru. Dobar dan, dobro jutro ovog jutra, halo! Dobro jutro poštovanim gledalcima Sky Plus televizije, dobro jutro Neši, dobro jutro uz jutarnju kafu. Pa evo mogu da kažem da je noć protekla relativno mirno, 90 ukupno intervencija, od kojih 14 na javnom mestu. Od tih 14 bilo je 3 saobraćene udese, 1 pre ponoći, 2 posle ponoći sa lakšim povredama. Naravno, povređeni su zbrinuti na licu mesta i prevezeni do odgovarajuće zdravstvene ustanove. Ovog puta to je bio urgentni centar. Oko 6.20 u Resniku došlo je do saobraćenog udesa neklasičnog. 18-godišnji mladić, da bi izbegao psa, zakačio ga je autobus. Povrede su bile lakše prirode i on je imao povredu noge. Prevezen je urgentni centar. U stabilnoj formi u 6.20, Slavka Miljkovića, Resnik. Od hroničnih bolesnika najčešće su bili srčani, astmatičari, hipertoničari i njima pridodata grupa psihijatrijskih bolesnika. Rekapitulirajući što se dešavalo u roku ovih 4 dana praznika, mogu da kažem da je bilo relativno mirno što se tiče saobraćenih udesa i što se tiče uopšte događaja, tako da možemo da zaključimo da je prvi radni dan počeo dobro sa suncem i svakako vodite računa o sebi u saobraćaju, naravno uopšte u životu. Uzmite doručak, ako niste doručkovali, onda sa
popite sa Nešom jutarnju kafu, svakako sunce će doprineti tome da se relativno zdrave osobe osjećaju bolje, međutim zbog promenjivosti vremena još uvek hroničnim bolesnicima nije stabilno stanje. Toliko iz hitne pomoći, srdačan pozdrav gledaocima i naravno Neši u studiju. Studio. Studio je ovde, studio, hvala gospođi Macura i ovaj Nadi i ovaj, eto, čuli smo, dakle, ove nagle vremenske promene, boga mi, mogu da utiču na zdravlje, u tom smislu čuvajte se, ne znam kako ćete se čuvati, ali ajdemo da uvotimo neki ritam, normalan ritam, da se ujutru probudimo bez... Dinamiku. Pa da, da nema neki tu stresova, da... Popijemo tu jutarnju kafu sa nekim dragim osobama, evo recimo nas dvojica sad ovdje se družimo. Mene zanima, Branko, taj tvoj nastavnički rad jeste isto tako strašno važan. Mislim, lepo to što i komplikovan je. Ajmo sad malo o tome. Kako ti sebe doživljaš kao nekoga ko decu edukuje, kojih uči, kojih na neki način priprema za taj svet koji, u kom će da žive. Da li to samo baš onako, da kažem, šturo rečeno, samo crtanje ili je to nešto malo ne, znači? Ne. Ja se uporno trudim da, pošto ne mogu sva deca da budu talentovana i darovita za crtanje i za umetnost, ja gledam da ih naučim da kad izađu iz te osnovne škole, da makar poštuju umetnost. Aha. Ne samo likovnu umetnost, nego umetnost uopšte. Tako da, veoma je važno da se izbaci iz tog plana, to preporučujem svim nastavnicima, da decu vode samo ka tome da crtaju i da im daju recimo lošu ocenu zato što ne znaju da crtaju. Ja, što je to ružno. To je veoma ružno. Važno je valjda da se deca uživaju u tom času, da ne se plaše da će nastavnik izlikovno da mu da keca. Pa... Naravno. Pa i trojka, se... i trojka, i dvojka. Pa zašto trojka? Ajmo na četvorki i petice. Dakle, halo, neko se javlja. Halo. Dobar dan. Poštovanje. Takođe. Zovem iz Kraljeva. Uh-huh. I kod nas je jedva stala kiša. Jel jeste stava? Jedva. Kao potop. A ima li malo sad su našce malo? Evo, greje, pa najđi oblak, pa sve tako. Pa dobro, generalno sada malo bolje, jel? Pa, malo je bolje. Kako inače u Kraljevu? Da vam kažem, nisam zadovoljna ni malo. Što bre? Prvo u Kraljevu su primili pred izbore 142 ljudi u distribuciji. Normalno zna se vladajuća stranka. Drugo, htela sam nešto da vas pitam. Samo da ja pitam režiju, može malo jače ton u studiju? Ne čujem ja gospođu uopšte. E, ajde da čujemo sad. Htela sam nešto da vas zamolim. Pošto ste vi u Beogradu. Dobro. A ja u Kraljevu. Ja ne mogu da dobijem nikoga iz PIA. Mhm, PIO fond. Da. Pošto sam ja prelažila deću paralizu, znate? Mhm, ne znam. I meni je doktorka na invalidskoj komisiji, kad sam izašla, isčašila rame. Ko vam bre išaše rame? Doktorka iz invalidske komisije iz Beograda. Što? Šta ste imali s njom? Pa izašla sam na invalidsku komisiju, razumete? Pa šta vam je radila ta doktorka? Pa isprobavala šta ja mogu, šta ne mogu. Ja sam napisala zahtev, razumete? Razumem, oni meni niti odgovaraju, niti mi se javlja neki načelnik Kajević. Ja sam sad još veći invalid nego što sam bila, razumete? Razumem, ali mi nije jasno. Pa da li možete vi nekog, mislim... Da išačimo doktor Kiramiš, da. Da vidite da pozovete nekog iz PIO fonda. Dobro, i šta da kažemo? Pa da vidite s njima, da, kad oni daju Hipokratovu zakletvu, kao što se desilo pre neki dan, kad ste preneli da onaj lekar nije teo da izađe za dete, razumete? Razumem. A šta da kažemo u PIO fondu? Ozbiljno vas pitam. Ja vam, 25. februara... Došla je doktorka iz Beograda na invalidsku komisiju u Kraljevo, razumete? Kako se zove? I da je pročitala dokumentaciju. Dobro. Videla bi koliko je meni šta oštećeno zbog dečje paralize. Dobro. Međutim, ona je meni trmcila ruku. Šta radila?
I sad, kad je videla doktorka na fizikalnoj i kad je video ortoped, oni su pokušali to da mi nameste, ali ne mogu. Zbog sastava bolesti, razumete, ispada ponovo. Kažu da to u životu videli nisu, da je to za medicinske anale. Ja sam poslala snimak i komisiji i načelniku Kajeviću, nekom u Beogradu, penzionom fondu. Oni sad štrajkuju, male im plate, a kad bi mogla, možda vi možete, kao medijska ličnost tu, znate, ipak ste popularni, narod vas mnogo gleda, da predložite gospodinu Vučiću da sve invalidske penzije koje su ljudi dobivali za pare, verujte, pa pola bi do sad otpalo kad bi stvarno doneli dokumentaciju, a ove koje uništavaju, da vi hoćete da se napravi... Da vam kažem nešto, nama je juče hirurg ubiven u Kraljevu. On je operisao moju mamu, to je divan čovek, to je izuzetan čovek. Čekajte, čekajte, hoćete reviziju tih odluka o invalidskim penzijama? Pa ne, ali meni niko ne odgovara, gospodine. Dobro, šta hoćete? Da reviziju napravi? Pa da vidite šta ima, šta oni rade, evo štrajkuju. A zašto štrajkuju? Male im plate, imaju lepo im toplo, primaju plate. A koliko sirote njima nema ni lebade. Nisu se ustojili da me pozovu, da mi odgovore na to, razumete? Evo šta možemo, evo šta možemo. Možemo da pozovemo nekog iz PIO fonda. Da. To ćete gledati najavu, imate stalno, mi imamo najave na Facebooku, na Twitteru, u Kuriru, u Informeru, imate televizijski program. Biće najavljeno kad bude neko... Neće da mi da nikoga da... Kako? Da bi objavilo u novinama. Ma, da vam kažem nešto, gledajte tamo, imamo najave, mi naši gosti, evo i gospodin Branko je bio najavljen, i gospodin Zoranić, gospodin je bio, svi su najavljeni. Znači, znate ko dolazi, onda se pripremite da postavite ta pitanja nekome ko je za to merodavan. Pozvaćemo neko iz PIO fonda, pa vi onda recite, ja teško da mogu da vam tu nešto pomognem. Važno, pozovite vi nekog, ali vidite šta je sa tim, jel znate šta, ona je dala Hipokratovu zakletvu. Ona jeste, ali nije, ne sme da vam lomi ruku. Pa, e, o tome vam pričam. Ako je ona je trebala da pročita od čega ja bolujem, pa tako i da me pregleda, ali tako, gospodine? A ne da nam zavraće ruku na pravdi Boga. Potpuno se slažem, potpuno se slažem. Dakle, ja ne bih dao da... Ja vam kažem, u Kraljevu nam je ubiven izvrstan hirurg, a ove iz PIO-a, E, dobro, dobro, gospođo, ovako imamo još jako malo vremena do kraja emisije, tu nam je gost, hvala puno što ste se javili, pozdravite Kraljevčanke pre svega, pa onda Kraljevčane i... Na kraju. I čujemo se, da. Ajmo kratko samo da se, pre nego što se ispozdravljamo, svi zajedno ovde izljubimo u obraz i kažemo doviđenja, nema više, ajde da pogledamo na brzinu samo malo, šta smo rekli, o Vuku. Iz Zoološkog vrta, da pogledamo malo, taj jedno minut, jedan ako može samo reži da napusti, da vidimo kako je to, šta je... Inače, snimanje prošle godine, za dva dana snimljen... Kako se zove tačno te film? Nada za Vuka. Nada za Vuka, da. Prikazan je u Belorusiji, u Minsku, negde u novembru mesecu prošle godine. Snimanje je za dva dana. I da dana... Jedan dan u Beogradu, u Zoološkom vrtu, a sledećeg dana u Baču i... Montiranje mesec dana, ja to i glumim. Ajde, glavnu ulogu, a Vuk? I Vučice je glavna glumica. Ona je bila najkooperativnija. E, tako. Da, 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 ja sam pokušao s onim ostalim Vukovima tamo, neću da glume uopšte. Ti živi zdrav, jes? Jes, hvala Bogu. To je najvažnije. I Vučice je živi zdrava. Nisi uvijek. Da pogledamo malo to, pa jedno minut, jedan, pa se vraćamo ovde u studio. Da vidimo. Nemamo sad vremena da gledamo, tužno gleda Vuk, tužno gledaš ti, tužno gleda Vučica. Tužno smo oboje, ali nadam se da ćemo biti veseli u budućnosti. A gde si našao Vučicu? U Zoološkom vrtu. Gde, u Baču? Ne, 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 u Beogradu. Kod nas u Beogradu? Da, da, i pokušavao sam, kažem, teško je sarađivati s Vukovima. Ajde.
ali ova Vučica je zaista bila kooperativna, perfektna glumica. Dragi moji, hvala ti puno. Hvala i vama. Pozdrav klince, pre svega klince u Baču. Hoću. Bačanke, to ne moram, jel da? Ne morate da... Ne, posebno, da ne apostrofiram. To se podrazumeva. Bačankama Poljevac, Bačanima će da vam pošalje vašeg stanovnika Bača, da vas pozdravlja i da vas izljubi. A sada, naravno, Žvaka za ludaka, ne, mislim, nemojte da pogrešno to sad shvatite, Žvaka za ludaka je numera Grupe Jugosloveni, pozdravljamo se na taj način, hvala vam puno što ste i ovo jutro bili sa nama. Pa vidimo se sutra, sutra da nam dolazi gospodin Anđelković, analitičar, da vidimo malo iz prve ruke šta i kako se događa u Srbiji u tom smislu kad je politika u pitanju. Pa do sutra vas puno pozdravljam i ne zaboravite na kafu, na Grand Kafu. Thank you.